Topli pozdravi su poslati sa moje strane. Svi se vi pitate, e Stefane, šta ti radiš danas? Znači, igram FIFA 17. Mnogo mi je čudno kad kažem FIFA 17, dođem ja kažem FIFA 16, ali ne mora kažem FIFA 17 jer je ovo FIFA 17. O da. Pozdrav svima ljudi, Muđa ovde. Dobrodošli na ovaj klip, danas igramo FIFA 17 demo verziju. Izašla je danas demo verzija u 17, to jest u 19 o'clock, u 7 o'clock uveče. Ja sam jedva čekao da izađe da bi je snimio u 12:30 ujutru, tako je ljudi. Kao što možete vidjeti, evo naš drugar Reus, njega imamo na slici ovde sada kad uključite FIFA, tako da to je veoma, veoma ozbiljna situation. I imamo da piše FIFA 17 demo, tako da vam pritisnemo start i da vidimo šta se ovdje dešava, da vidimo kako je EA ove godine usrao FIFA. Kaže ovako, gameplay features, new attacking techniques, set piece rewrite, oh yeah, tu je Eden Hazard. Da li smo spremni da vidimo, evo ga, Martial, physical play overhaul, active intelligence system, yeah, to je to ljudi, prijatelji. I naravno, FIFA Ultimate fucking team, e, sada će krene action. The Journey, imamo ljudi i story mode sad u FIFA, tako da bit će jebeno do jaja i jedva čekam ovo da probam, ali to ćemo da uradimo u sljedećem klipu. Evo nas na main menu i kao što možete vidjeti imamo tu kick off, The Journey, kupi FIFA 17 jer oni žele da kupite FIFA 17 a potrošite 100 evra na igricu i naravno new features ako želite. Inače da preordujete FIFA 17 imate za nekih 40-39 evra na instant gamingu, tako da možete tamo za mnogo manje para da kupite. Kao što možete da vidite imamo to ovdje customize i ove gluposti, to nećemo da gledamo, ovo je najbitnija stvar. Imamo The Journey, to je bukvalno sada FIFA Story Mode, FIFA 17 Story Mode, imamo tu Alex ili kako se već zove Hunter, bukvalno vi ste on, on je ušao u Manchester United, nam pojma i tako počinje ta priča, to nećemo sada da gledamo, to ćemo u sljedećem klipu, a danas ćemo da igramo jednu utakmicu da vidim šta je i kakva je, pošto su ubacili ovaj novi engine, Frostbite engine, ko zna, Frostbite koristi, tj. Battlefield serijal koristi Frostbite, što je jebeno do jaja, jer grafik u Battlefieldu je jebeno do jaja. Tako da i ovdje će bude grafika ekstra. Glavna stvar ovdje, nema jebene Barcelone. Nema Barcelone. Znači i, znači bitno da ima ovo Tigreso ili Sounders FC, a nema Barcelone. Znači nema Barcelone. Odlično. I Gamba Osaka ima. Ima Gamba Osaka, nema Barcelona. Izgleda ćemo da uzmemo Manchester United jer pored Barcelone, Manchester United je ove godine otkinuo sa transferima, imamo Ibrahimovića, imamo Mkhitaryana, imamo Pogbu, tako da igrat ćemo sa Manchester Unitedom protiv, o da, Real Madrid. Evo ga ljudi moji, Pogba, jedan jedini The Pogba's itself. I evo nas, krećemo. Krećemo ljudi protiv Real Madrida. Ova utakmica će bude moja prva, to jest druga utakmica. Prvu utakmicu sam pobedio, odigrao sam ja već jednu, ne mora da ono. Ali ovo će bude zvanično prva utakmica koju ću da snimim. Ako sad izgubim, znači znajte kakva nas godina očekuje u FIFA 17. Ako ja izgubim ovu utakmicu. Verujte mi, neće bude ništa zavo. Jao, što volim kad prođu ove lopte sad ovako. Jao, vidite ovo. Stani. Evo ga, pogu. Jao. Čekaj malo sad. Stani, evo ga Pogba. Jao. Kako mi se sviđa ovo driblanje. Ubacivanje su konačno ovo, u prazan prostor su konačno, brate, namestili kako treba. Pogledajte ovo. Jao, sad je uzeo Ibrahimović. Neću to. LT, LT. Aha, zovem ovog igrača, u, dojaj onda, okej. Pa čekaj, zao sam ovog i dodajem ovom dolu, šta je ovom gor, šta je bro? Šumatori, evo ga Ibra. Do koga ovo? Schneiderlin? Jeste Schneiderlin, brate, mili i ništa ni uradio. O, nemoguće da ovo, prijatelji, ovo su laži i... James Rodriguez dobio crven. Ja mu ništa nisam uradio. Čekaj, jesam ga ja njega oborio mene? Šta on radi ovdje? Ja sam uskočio. Fuj, ja tek sad to vidio, ja nisam ni vidio. Yes, of course, baby! Prijatelji, da li ste vi vidjeli ovo? Jeste vi vidjeli ovo? Jeste vi vidjeli ovo? Pa vi, na vas je samo stao i rekao, te lopta.
To se sad svi pitaju gdje je lopta, u jebenu mrežu Wayne Rooney završava action. Pogledajte vi ovu grafiku, sad ove godine 17-ica FIFA ga otkinula sa grafikom. Pogledajte vi ovo, svi su srećni, ovamo publika, svi uživaju, svi su srećni brate, čak i publika je srećna zbog grafike. Idemo sad, e može, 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 šut! Jebote, šta ovaj pokušao sad? Ja sam Schneider, se po meni kroji! The Ibra, the Sun Ibra, look at this, oh yes of course, kroz noge! Evo vam ga pički, vi kroz noge, Ibrahimović, Ibra vrate, to je taj Ibra, vidi ga što je lud. Ludnica, šu, matori. Kao što možete da vidite, statistike su na ovoj strani 0 šuteva na target, ja imam 3. On ima 0 šuteva, ja imam 4. On ima 0 golova, ja imam 2. Odlično se osjećam. Ega Pogba. Dodaj do Runija. Runi do Pogbe. Pogba do Runija. Op, do Zlatana, Zlatan. Molim vas, sudija Kon, prijatelji, gde ste jebote? Uzmi mu. Uh, tako se to radi, krši da lomiš, sunce poljubiš. Luke Shaw, ajmo malo gore, a? Što malo gore, a? Malo gore! Ništa nisam uradio! Uvatio sam se za fazanov kurac, jebote život. 59. minut. Može da je pipne neko, molim vas. Sudija Kon, zašto si tu, sudija? Evo ga, vidim te. Je ovo Schneiderlin? Schneiderlin ima opasan šut iz daleka. Ali Schneiderlin neće da rizikuje, ili će ipak rizikovati, ne neće rizikuje, su mu uzeli loptu, jebi ga. Loptu vata, Wayne, jedini Rooney. Op, i šalje dole Zlatanu, penal! Molim vas, sudija Kon, prijatelji! Pa to je penal bre, molim vas, Sergio Ramos, crven karton, la escuela. Kako ovo može da bude žut, majke ti tvoje, gle. Ode mi mikrofon. Čekaj, kako može ovo da bude žut? Malo prije Rodriguez mu vatio za jedno jaje i dobio je crven. Ovaj mi jaja otkino i dobio žut. Kako je to vidio ovaj? Okej, Morata umjesto Benzema ulazi. E sad, učimo da šutiramo penale. Kaže ovako, adjust your starting position back left or right with the stick, right stick to give yourself more time or change. Okej. Hold the L forward and adjust your aim tilting the right, okej. Use the, okej. Prijatelji, idemo. Adjust starting position. Idemo direktno na njega, brate. Trčimo ka lopti. Dao sam gol! Ja sam mislio ću promašim. Brate, ovo je stvarno teško ovako se žutiraju penali. Ovo nije ko pre. Au, sunce ti poljubim, ali opet vodim 3-0, trene mi jaje. Ibrahimović je onako šutno ko pičkica, ali sam ga zabio da nije znao gdje sam na Mike, evo. Majke, da vam kažem sad, pa sad. Ibrahimović samo je pustio, ovaj odbranio čak i ubacio opet u gol, hahahaha. Okej, vodimo 3-0, 2 gole je dao Ibrahimović, jedan jedini da Ibra. Sviđa mi se sad što bukvalno brzina igrača je sada mnogo bitna. Ja mislim da je sad brzina dosta bitnija nego u FIFA 16, jer sada ne može više Chiellini koji ima 70 pace da stigne Messi, brate, sa 90 nešto. Ne. Bravo, kraljino. Ajmo sad. Vidio ovo kidanje, brate. Evo ga dole. Tako je. Martial. Ja majke mi ne mogu ovo. Izgleda da dribanje ljudi nije toliko bitno sad kao prošle godine. Izgleda sad samo dodavanje. Opa. Ne. Dribanje više. Finte i te pičke materine, to ja mislim da neće ove godine da radi toliko. 90 minut, ovo je kraj. Ovo je kraj, nemoj. Nemoj sunce, ti poljubim, nemoj. Di sam me ubacio? To je kraj. Pobjeda, 3-0, Ibrahimović. Pobjedio sam, to je to. Ljudi, ja mislim da je to. Jeste sigurno.
uništio sam ga, nije ni jedan šut imao, izgubio je Rodrigueza i to mu je bio veliki gubitak u cijeloj utakmici, tako da ja ljudi se nadam da ste vi uživali u ovoj utakmici. Ako želite još neki team dispromo u FIFA 17 demo verziji, dok još možemo, napišite brzo dolu u komentare. Da, nadam se da ste uživali, vidimo sad će kao bi muđa sa igricom FIFA 17 demo verzija. Vidimo se kad izađe puna verzija, to jest vidimo se u sljedećem klipu kada snimim demo verziju, a puna verzija će bude mnogo zbiljnije. Vidimo se u sljedećem klipu, pa se vam opet popisati.